ideju da napravimo jednu saradnju tako što bi nam Zvonce došlo u goste. Imali smo veliku tremu, ja i moj prijatelj koji smo išli kod jednog dečaka koji se zove Matijas. Kad smo čuli da on ne zna baš francuski, srpski, uopšte nam nije bilo teško, znali smo da ćemo se sporazumeti nekako. Nebo i zemlja oduvek su jedinstven svet. Ko nema uši da čuje, džaba mu internet.